Ja pre svega želim na početku kažem da sam rekao da se neću slikati sa Šlevom. Kada sam to rekao, mislio sam da to neće biti marketing, ovde je to zakonska obaveza, pošto se nalazim u tunelu, tako da sam bio u obavezi da ga stavim. Želim da istaknem da smo danas, bez pristava medija, direktor i ja obišli celu trasu na ovom istočnom pravcu koridora 10, da sam zadovoljan kako se radovi odvijaju, da su ljudi iz koridora, na čemu im čestam, uspeli u proteklom periodu da uvedu izvođače na sve deonice, da su napadnute sve ključne tačke na ovom istočnom kraku. Moram da kažem da je ceo taj projekat izuzetno komplikovan, veoma kompleksan, zbog teškog terena na kom se radovi odvijaju. Moram još jedan put da istaknem da je našoj generaciji i ovoj vladi došlo na red da radi najteže deonice i na istočnom i na južnom pravcu koridora 10. Našoj generaciji je došlo na red da provede autoput i kroz Grdeličku klisuru i kroz Sićevačku klisuru, znači najteže deonice. U neka prethodna vremena autoput je izgrađen tamo gde je bila ravnica. Nama je ostalo sad ovo najteže, ali dobro. I danas je i tehnologija na višem nivou, tako da sam apsolutno uveren da ćemo te radove izvesti. Ja, kao što sam rekao, neću licitirati rokovima. Ono što je važno da su izvođači na većini deonica. U ovom trenutku imamo tender za one deonice koje je radila Alpina. Očekujemo da će za ovu preostalu deonicu na obilaznici oko Dimitrovgrada tender biti raspisan do kraja godine i onda ćemo svakog dana zajedno sa koridorima i sa izvođačima raditi na tome da se ovaj projekat završi. Ono što mogu da garantujem danas da ćemo koridor 10 i ovaj istočni i južni pravac završiti i da ćemo svakog dana biti apsolutno posvećeni da rešavamo probleme na realizaciji ovog projekta.